Zbog pitanja kada bi njegova ćerka trebalo da primi HPV vakcinu, pedijatar je optužio roditelje da podvode dete i guraju ga u seksualne odnose. O čemu se ovde radi? Da li je zapravo u redu da lekar na taj način razgovara sa roditeljima? Zašto neki pedijatri i ginekolozi tvrde da bi tinejdžeri trebalo da prime ovu vakcinu, a drugi nas odvraćaju? Koga da poslušamo? Šta je zvanična zdravstvena politika države? To ću se pitati doktorku Vericu Jovanović, direktorku Instituta za javno zdravlje, doktor Milan Jovanović Batut. Dobar dan. Hvala vam što ste tu i što ste spremni da govorimo na ovu temu. Naravno da je fokus na HPV vakcini u svakom slučaju, ali ume li ovo da bude zbunjujuće i malo neprijatno iskustvo? Pogotovo govorimo o tati koji je otišao sa svojom tinejdžerkom na pregled i postavi ovo pitanje. Pre svega, dobar dan svim gledaocima ovog kanala. Vrlo mi je drago da govorimo na temu HPV, o temi HPV vakcinacija, o jednoj od najznačajnijih strategija za prevenciju, odnosno sprečavanje nastanka karcinoma grlića materice. Iako se radi o deci, odnosno dečijem uzrastu, kada u stvari ta borba za preventivne mere i za sprečavanje karcinoma grlića materice i nekih drugih malignih bolesti koje se mogu javiti kod dečaka, u stvari i počinje. Zvanična i politika i stručni stav zdravstvenog sektora, pre svega institucija javnog zdravlja, a naravno i svih domova zdravlja gde se isprovodi vakcinacija, jeste da Republika Srbija, poput svih zemalja Evropske unije i brojnih zemalja sveta, omogući deci pravo na vakcinu koja bi se davala u okviru redovnog zdravstvenog osiguranja. I mi smo prošle godine, u junu mesecu, jednostavno dočekali taj trenutak, tako da je na teritoriji naše zemlje do danas vakcinisano negde oko 18.040 dece. Što znači da su deca uzrasta od 9 do 12 godina počela da primaju ovu vakcinu. Efekti same vakcine su dugotrajni i trajni i mi očekujemo da će se na populacionom nivou jednostavno godinama uz primenu ove vakcine, koja se primenjuje kao preporučena, dostići željeni cilj, a to je da se spreči razvoj i nastanak karcinoma grlića materice i nekih drugih karcinoma kada su dečaci u pitanju, istovremeno koji nastaju tako što ova vrsta virusa sa brojnim modifikacijama, među kojima se nalaze i brojne maligne forme humanog papiloma virusa, u stvari dovodi do pojave malignih procesa svojim dugotrajnim prisustvom i delovanjem na sluzokože koje su podložne malignoj alteraciji. Sve jasno kao dan, doktorka. Šta se dešava u ovoj situaciji? Šta vi sad kao odgovorno lice, direktor jedne zdravstvene ustanove, prosto da su došli ovi roditelji kod vas, zapitaju direktorka, pa malo bi neprijatno ovo sada u ovoj komunikaciji, kako vi reagujete? Kada su u pitanju zdravstvene ustanove i instituti i zavodi za javno zdravlje, čiji je zadatak da preporuče pre svega onoj profesiji lekarskoj koja se bavi vakcinacijom, a to znači domovima zdravlja i pedijatrima, korišćenje vakcinacije u smislu zaštite zdravlja i sprečavanja nastanka malignih procesa, naša uloga je u tome da na adekvatan način stvorimo sve preduslove, uključujući instrukcije kako i na koji način primeniti ovu vakcinu, da pribavimo kompletne reference gde se sve u svetu ova vakcina primenjuje, da prikažemo koliko je ona dobra kada je u pitanju zdravlje dece i kada je u pitanju zdravlje populacije i da kažemo koliko upravo vakcinacija doprinosi da ne dođe do pojave 490 smrtnih ishoda od raka grlića materice na godišnjem nivou, što pokazuju podaci iz registra za rak, a da istovremeno dođe do sprečavanja nekih drugih pojava poput kondiloma koji su veoma zastupljeni pre svega naravno kod devojčica, ali ih ima, naravno, oba pola mogu da budu pre svega i domaćini ovog virusa, a istovremeno prisustvo tih malignih formi virusa zaista može dovesti i do karcinoma sluzokože i kod muškog i kod ženskog pola. I to je problem. Govoreći o ovoj kampanji, upravo i kao televizija i konkretno ova emisija, upravo pridodali, pa i nama bilo zanimljivo da se sada tu
što nam je bilo super da čujemo, mislim, znajući uopšte kakva je malo i kultura i malo te stvari da promenimo, da je sada ovo okrenuto i dečacima. Upravo tako. Što je dobro kada govorimo o toj dinamici njihovog odlaska eventualno kod urologa da bi nešto konstatovali, neke tradicije koje ne razume baš na najbolji mogući način, a baš tako i neredovnosti kada su devojčice u pitanju. I sada vi odlučite da sve to bude u nekom drugom planu i onda vam se dogodi ovakva reakcija. Mi ne govorimo ovde, ovde nije antivakserski stav vaše kolege. Ovde je prosto jedna neprijatnost. Mislim, zašto, kako, odakle to pitanje da li želite da vaša devojčica pruža seksualne usluge? Pa upravo ja bih htjela da ne da odbranim kolege, ne da jednostavno stajem na stranu jednog ili drugog sagovornika. I još jedno pitanje je bilo 14 godina, oprostite. Da. A vi ste nam upravo rekli sad koja je to starosna granica kada to mora da se dogodi, odnosno da se primi vakcina. Upravo tako. Dakle, najadekvatnije je da to bude uzrast od 9 do 12 godina. Nije važan pol. Znači, može biti dečaka, može biti i devojčica. Potpuno je značajno podjednako i za jedan i za drugi pol da se dobijanjem vakcine postigne zaštita koja je dugotrajna. 2006. godine je prvi put ova vakcina primenjena u Australiji. I zaista, prema podacima koje institucije poput Instituta za javno zdravlje kasnije, naravno, prikazuju tokom svih ovih decenija, jer evo, to je prošlo više od 20, skoro će 20 godina proći uskoro od pre svega primene prve doze vakcine koja je protiv humanog papiloma virusa i koja je sadržala nešto manji broj tih modifikovanih sojeva humanog papiloma virusa, odnosno mutacija humanog papiloma virusa koji su sa malignim karakteristikama. Dakle, postoji jako veliki broj serotipova, odnosno tipova genoma koji se nalaze u tom virusu, znači negde oko 200. Mi u ovom trenutku kao država imamo najsavremeniju vakcinu koja može da štiti, da zaštiti od 9 potencijalnih, najzastupljenijih malignih formi humanog papiloma virusa i to je zaista jedna veoma značajna i dobra zaštita. Preporučuje se, a od juna meseca prošle godine je započela vakcinacija, da se pre svega vakcinišu deca. I zašto je možda koleginica i pitala... Kolega i pitao. Da, uvek je bolje da se vakcina da detetu pre nego što se stupi u seksualne odnose. Jer se zaista i smatra i očekuje da će se ova vrsta virusa javiti prilikom seksualne aktivnosti i kod deteta jednog i drugog pola, kod mladih jednog i drugog pola i zato je bolje dok još ne dođe organizam u kontakt sa ovom vrstom virusa da se stvori otpornost kako jednostavno virus ne bi mogao da postane, ne bi mogao da nađe domaćina u sluzokoži kod deteta. Iz tog razloga je verovatno došlo do malih nesporazuma. Vreme od 9 do 12 godine je najadekvatnije i najverovatnije da će se već u narednoj godini preporučiti da to bude vakcinacija dece 7. razreda osnovnih škola. Naravno, a zašto ste došli do tog razloga? Jer zapravo sad ta starostna granica, do malo roditelji budu zatečeni kao posle jednog filma klip, pa kao to se nešto dešava 7. i 8. razred, pa su se bili kao čija su ovo deca? Pa naša. Ali šta kaže statistika, a onda samim tim i potreba da se ova vakcina primi ranije? Zašto je to, zašto je 7. razred dobar moment, odnosno trenutak da se deca vakcinišu? Prema programima o preventivnim pregledima i takozvanim sistematskim pregledima, naravno postoji mogućnost i postoji potreba da se deca redovno podvrgnu tim sistematskim pregledima jer se prati rast i razvoj. Dakle, sva zdrava deca, sva deca školskog uzrasta odlaze na sistematske preglede. Jedna od godina kada deca odlaze je i taj 7. razred i tada se primaju neke druge vakcine i ta preporučena vakcina bi mogla da postane deo tog programa. Tako da jednom kada već dođu da vakcinaciju ne treba posebno da budu, ne kažem samo informisani, već posebno pozivani da prime isključivo tu vakcinu. Dakle, nema nikakvih razloga da se odloži primanje te vakcine pored ovih drugih. Ne postoje nikakve nuspojave ukoliko se obe vakcine prime odjednom, a ova vrsta zaštite je zaista dobra i naravno treba reći da deca uzrasta od 9 do 14 godina treba da prime prema aktuelnim stručnim preporukama dve doze ove vakcine.
vakcine. Kada je uzrast 15 i više godina, onda se vakcina prima u 3 doze. I to je jedna od mera, pored skrininga raka grlića materice, koji predstavlja neku drugu vrstu pregleda za stariji uzrast, kojom se na nivou jednog sistema, jednog društva, jedne zajednice vrši kontrola nastanka karcinoma grlića materice. Sve jasno. Ali, evo, vi ste sada rekli da prosto postoji taj neki proces koji se očekuje, koji nije odmah kada govorimo o informisanosti, načinu koji javnost, odnosno ljudi, deca, roditelji, prihvataju sada, ali da smo na dobrom putu, to govori statistika. Ali na koji način su informisane vaše kolege? To hoću da vas pitam. Je li se vršila neka edukacija generalno timova, zdravstvenih ustanova pre no što je ova vakcina postala nama dostupna? Vi ste postavili odlično pitanje i naravno kao što je i primjena... Jer onda ne bismo možda dolazili u ove situacije. U ovakvu situaciju. Pa vidite, jako je važno znati da se nekakve novine s vremena na vreme dešavaju. Te novine, pogotovo ako vode ka nekom boljem ishodu, su uvek jednostavno ih treba dočekati i sa osmehom i treba ih dočekati širom raširenih i ruku sa puno znanja i razumevanja i sa iznalaženjem novih veština u komunikaciji i sa roditeljima i sa decom. Jer mi ovde, dakle, imamo dve strane sa kojom treba komunicirati. Prvo su to roditelji, ništa se nikada neće uraditi, naravno, pogotovo kada je u pitanju preporučena vakcinacija bez konsultovanja roditelja, jer to je jedno apsolutno pravo roditelja. A s druge strane, ova država i sistem zdravstvene zaštite nudi jednu dobru zaštitu koja će sprečiti razvoj maligne bolesti i koja sprečava u stvari prisustvo zaraženih, inficiranih lica u neposrednom okruženju, jer među tim generacijama, godinu dana starijim i mlađim se, i nalaze i prvi seksualni partneri koji će međusobno potom biti zaštićeni upravo na ovaj način. Mi smo kao Institut za javno zdravlje u saradnji sa brojnim i domovima zdravlja i mrežom instituta i zavoda organizovali različite edukacije. I edukacije su se odnosile pre svega na zdravstvene radnike. Tu je prva populaciona grupa su bili ginekolozi, potom pedijatri, zatim medicinske sestre. Dakle, zdravstveni radnici i saradnici, svi koji rade u domovima zdravlja i koji imaju ulogu u procesu vakcinacije. Do sada je više od 1000 kolega prošlo različite edukacije i to je prethodilo uopšte i procesu vakcinacije. Inače, u raznim pilot programima ovakva vrsta aktivnosti je bila realizovana i 2016. godine, ali je kao pilot projekat takođe bila realizovana na teritoriji Vojvodine i to je zaista dalo dobre rezultate. Tako da mi očekujemo da će se proces vakcinacije vremenom usavršiti, da će on postati obuhvatniji. I naravno, jedini cilj je očuvanje zdravlja dece, bez obzira gde je deca živela. I jedini razlog, u stvari, davanju prednosti preporučenoj vakcinaciji je upravo taj da se zaštite deca od nepotrebnih bolesti koje se zaista ovom vakcinom mogu sprečiti. A koje su prisutne? Mislim, i bile u mnogo većoj meri, što opet statistika govori, to nije neki lični stav ili ne znam, neki lični zaključak. Da li sad, kada govorimo o tom, ja sada ne znam kako vi to vidite, ali često je tema poverenje odnosa između pacijenta i lekara, traženje drugog mišljenja, stručnosti, nestručnosti, sve je to nešto što mi živimo ovde. I da li sad eventualno ovakvi stavovi koji se iznose upravo mogu doprineti onoj negativnijoj strani, a to je pa kome mi sad da verujemo kad izađeš iz ordinacije, neko ti je ovako nešto rekao? Jako je važno da sa ovakvog mesta i upravo iz medija i sa medija, iz medijskih krugova, od poznatih lica, bliskih TV ekranima, od poznatih ličnosti koje se bave nekim drugim poslovima, jednostavno krenu preporuke i da potekne podrška. Zato što je stalna priča sa činjenicama, dakle činjenicama, govor činjenica, istovremeno
informisanje javnosti o tome gde se ovakvi programi sprovode, na koji način se sprovode, zašto su važni, zašto baš sada, zašto baš deci, da li bi bilo dobro recimo vakcinisati možda neku drugu populaciju, ima zainteresovanih takođe i studenata, kako se to radi u nekim drugim zemljama i podeliti upravo ta iskustva i znanja iz drugih zemalja koji godinama primenjuju ovu vrstu zaštite, mislim da bi onda ta tema koja bi više bila prisutna u medijima, poput teme o skriningu malignih bolesti, takođe o ranom otkrivanju malignih bolesti ili o preventivnim pregledima, zaista doprinela preventivnim aktivnostima i merama, jer je to suština zaštite zdravlja. Dakle, poput promocije i pre svega potenciranja značaja fizičke aktivnosti, promene jednog sedentarnog načina života, nedostatka fizičke aktivnosti, poput recimo promovisanja značaja pravilne ishrane, možda korišćenja voća i povrća umesto nekih drugih namirnica. Zatim, pre svega, ako govorimo o vremenu koje neko provodi za internetom ili pored televizijskih ekrana, da tu neku vrstu skoro zavisnosti zamenimo nekim drugim sadržajima, podjednako je značajno raditi koliko i ovo. Ako ne i više, upravo ova tema gde smo dobili rešenje, mislim, zato što smo imali to, mladiće, devojke, tinejdžere, već sami ste rekli da se malo ta granica i pomera i da već imate nekako i vi screening toga šta se dešava među mladim ljudima. Pa prosto ako imamo mogućnost da to predupredimo, a ne da gajimo nekako sve ovo što ja sad opet pričam, ali stvarno, nekako kroz tradiciju, kao što, kako, na kakav pregled ja idem. To su dečaci, to su tinejdžeri, to su mladići. Devojke često budu krive za to, ali opet kažem i potenciram na tome, jer radeći dugo ovaj posao znam koliko smo morali da se bavimo tom kampanjom redovnog odlaska kod ginekologa. I kada zaključak bude loš, to je opet ta neredovnost. I sada smo došli u situaciju da mi to možemo da predupredimo na vreme, da ne bismo došli do raka grlića materice. Prvo tako. I onda prosto malo bivamo iziritirani ovim stavom, pa smo morali i da reagujemo, jer nama upravo HPV vakcina bila tema pre desetak dana i upravo ta vez da sada mogu celoj toj priči da se pridruže i dečaci, što je mnogo važno. Kako sada edukovati roditelje? To mi je isto... Nekako, mislim, opet to, tradicija, priča, šta pričate, zašto, gde je moje dete, gde je u ovim godinama, mislim... Pa najefikasniji metod jeste da se informacije o značaju i vakcinacije i o tome šta se adekvatnim vakcinisanjem postiže i koji se rizici izbegavaju, da se na takav način približi značaj upravo ovog procesa i vakcinacije i značaj HPV imunizacije u celosti. Mislim da bih ja ovde možda mogla da postavim pitanje vama. Da pitam kako i na koji način biste vi to uradili. Jer ne kažem da su sva najbolje i najefikasnije rešenja prisutna u zdravstvenim ustanovama. Mi smo tu da čujemo šta kažu naši sugrađani i da na najefikasniji način predstavimo značaj u stvari te teme. Da negdje da detektujete prosto na koji način mi to mislimo, razmišljamo i onda da... Upravo to. Razgovor sa roditeljima, tribine, sve su to metode koje su se primenjivale i do sada. Ali vreme se naravno menja, sadržaj, način komunikacije se menja, savremene tehnologije, internet su u mnogim oblastima sada postale dominantne i zašto da ne, verovatno postoje načini da se roditelji na najefikasniji način informišu. Mislim i dalje da je najbolje razgovarati sa lekarom gde dete i odlazi i mislim da i škole treba da postanu mesta gde roditelji takođe mogu da se ne samo informišu, već mogu da podele i međusobno svoja iskustva. A zdravstvene ustanove su tu da i za svake preporuke koju zaista daju kroz sistem stoje od početka. Ne samo preporuke, već promocije takve prakse upravo na takav način. To mi je također zanimljivo. Evo, toliko nam je vremena ostalo. Mogli bih ja još dugo sa vama, ali to je važno. Ja se čak nešto sećam i u svojoj generaciji da su nama timovi lekara ili ljudi iz određenih oblasti koji bi se sad bavili bezbednost u saobraćaju, Crveni krst i tako dalje, dolazili, pričali, mi smo imali neke slajdove
zove i to je onako, kad si mali čovjek, to ostavlja neki utisak jak na tebe, u stvaranju u tebe kao ličnosti, odgovornosti i svega onoga što te kasnije čini ličnošću, jel? Jel imamo taj potencijal da vaše kolege mogu da održe neki čas, neko predavanje, jel uopšte postoji ta razmena između beogradskih škola i domova zdravlja konkretno? Kako da ne, evo sada, ne samo sada, već skoro godinu i po dana, postoji intenzivna saradnja između specijalnih timova i škola i instituta i zavoda za javno zdravlje i domova zdravlja. Tako da postoji razmena informacija, postoje kontinuirane konsultacije kako i na koji način da se informacije, ne samo ovoj vakcinaciji, već i ranije kada je COVID bio aktuelniji, kada smo imali te veoma teške talase infekcije izazvane virusom SARS-CoV-2 i kada je dominirao COVID-19. Dakle, bilo je konsultacija. Te konsultacije postoje i sada. Dakle, one počinju u predškolskim ustanovama i u vrtićima. Tamo postoji medicinski radnici, ali postoji profesionalci koji se bave obrazovanjem. Za različite uzraste su različiti profesionalci u pitanju. I oni imaju svoje načine komunikacije. Nekada su to možda i Viber grupe, nekada su to posebne informacije koje idu ka roditeljima. U svakom slučaju radimo zajedno i ono što prosveta bude savjetovala na takav način će se zaista i približiti i upotrebiti taj način promocije kako bismo svi imali dovoljan fond informacija i dovoljno informacija za donošenje odluka. Informacija i komunikacija. Da. Hvala vam veliko što ste bili gošći emisije. Mi danas, i što smo pričali ovako jako važnoj temi, diplomatski ste nam odgovorili na sva pitanja koje smo postavili, ali nadam se da smo poslali, imam utisak, pravu poruku kada je ova tema u pitanju. Hvala vam.